Danas u praktičnoj ženi. Njoke sa 7 vrsta sira i salatu sa spanaćem sprema nam vispreni glumac i scenarista Andrej Šepetkovski. Evo ti onda prebaci malo tu, ja ću da stavim biljušku ko će da proba. Ko želi da proba može slobodno da dođe ili želite da vam da donesemo tamo? Ne smeju. Božanstvo od jabuka može da stane u čašu, a kad se doda sladoled od vanile, ukus postaje još bolji. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.